taj atelje kakome idemo ovom stazom slonova je u stvari postao sinonim za dobar štos i za to neko umno nadmetanje u pravljenju dobrih fazona na tuđ račun. Znate, čuveni bife atelja, to je bio jedan veoma mali prostor ovako, ali tu u tom prostoru je bilo velikih duhova. Od, recimo, sedeo je stano tu s nama dugo, jako vremena, veoma vrlo i dugo mnogo. Dobro, dobro, razumela sam vas, da, da. Mihiz. I u to vreme u angažmanu je bio i Bora Todorović, i Bata Stojković, bio je Zoran Radmilović, bio je Baja Bačić, bio je Ljuba Moljac, bili su, Gaga Nikolić je dolazio, Aljoša Vučković. I onda kad se to spoji, to na malom prostoru, to nikad nismo govorili zazlene stvari, nego bezazlene i nadmetali su se. I tu su potekle mnoge varijante igra rečima, ali tu su bili neke rasprave ovako o tome. Šećeriju i rakiju piju, pa tako da li je to, šta znači to, pa onda o tome ko na brdo, aki malo stoji, više vidi nego onaj pod brdom i tako da je, šta to sve znači, tako. To su bile, ali veoma duhovite rasprave o takvim stvarima. Ali i naravno i na račun nas koji smo tamo bili prisutni i onda ko ne ume da podnese viceve na svoj račun, taj... Da. Ali, što pre se s tim pomirite i doprinosite, onda je još bolje, onda se oni još više razigraju. I zaista je bilo tako, kalambura. Tako da su dolazili tu, vrlo često dolazili veliki pisci naši. Dolazio Bora Pekić, dolazio Kiš, je bio jedno vreme isto dramaturg u ateljevu i doprinio toj tadašnjoj atmosferi, pa dolazio i Slobodan Selenić. Dolaze su, slušali i malo se i čudili i ovako. A Mihiz je onako voleo da je bio i duhovit i on spada u one ljude koji su umeli pravi sofista, mogao je da o jednoj stvari ispriča najlepše i o toj istoj stvari da ispriča najružnije. To je bio takav jedan... Zoranom Radmilovićem ste bili i komšije u istoj zgradi. Da, tu su se družili na Osovini. On je bio mezaninu Osovina, mezanin Osmica, to je bilo. Lift gore dole. Nije bilo bitno gde se trenutno nalazimo. I sad ste dočekali nešto čime se svaki roditelj ponosi. Znači, večeras ćemo imati prilike da vidimo predstavu u kojoj igrate, a koju je potpisala vaša ćerka. Da. Igram u toj predstavi, jedan mladi glumac. Eto, to su vam glumačke priče. Kaže, igram slučaje, igram, meni je kao mladom i nadarenom glumcu poverena uloga. Je li to varijanta? Da. Pazite, momci, tramvaj. Stao nam i tramvaj, jel? Malo je jači od nas. Mahnite, tramvajđi, hvala. Super. To je zbog Pere Kralja, nije zbog naše emisije. Dakle, dobili ste ulogu. Dešava se da glumci i odustanu, što je ponekad i... Eto to. Mladi Srđan Miletić je igrao tu ulogu. Nisam ja bio klasičar koji odmah uleće u prvu predstavu svoje čerke. Dobro. Ali, on je, eto, dešava se. Odjednom je izgubio radost da se bavi tim poslom, o čemu smo pričali. Odnosno, više ga nije ta gluma, više ga je koštala nerava nego što je bio srećan što se time bavi. I on je od toga dusto i onda smo tako jednom sedeli i moja ćera Milica je razmišljala, baš smo bili tamo kod nas, razmišljala kome, kaže, pa nudila sam ovom, pa nudila sam ovom, i odjednom pogleda u mene. I kaže, Ćale, gotovo, pa to moraš ti neko. Odjednom se počela se smeje. Prvo se počela se smeje i onda kaže, pa nema, gotovo, to ćeš ti. I gotovo, to sam, morao sam, nije bilo tu nikakve dileme. E, pa tu predstavu ćemo da gledamo. Odnosno, vidjet ćete me kako se tu nešto, kao pravim se važan i pravim se neko drugi. Pričali ste o vašim roditeljima, jeste preuzimali model vaspitanja od vaših roditelja? Jel sebe prepoznajete u onom što niste voleli da vam se radi? Ne, samo jednu stvar, to ću vam ispričati. Moja mama je došla gleda diplomski ispit. Mi smo došli tu i ja sam dotrčao posle, javio nam da smo dobili desetke i ja sam došao srećan da je tad su ispiti polagali u starom ateljevu.
dotrčao sam tu, stanovim Trgu Republike, moja tetka, kod tetke sam stanuo, i moja tetka Dese. Onda je došla mami da kažem njima da se pohvalim, da sam Bog zna kako da zbavim desetku. A mama je rekla, i onda idem da slavimo. Mi smo već zakazali u bašti Madere da sedimo ono. To je bilo već onako, Bog zna kako slavlje, diplomski. A mama kaže, znaš, fino, sad si istero to tvoje. Dobro. A ja ću sad lepo da te izdržavam, ja ću da te izdržavam s 4 godine, da svršiš nešto, neki fakultet. Ona je mislila na prava, stalno, verovatno, ne znam nija šta, ali da svrši nešto što je, ali, eto, pritazi sam roditeljim. Njen stav je bio to, a ona je to sve trpeo 4 godine mojih studija, jer je tata rekao, pusti ga da istera svoje, moraš pustiti mladog čovjeka, da ono što mu je ambicija, da što želi, da mu se omogući da tog trenutka pokuša, ako ne može. Da ovo stvar. Nemojte da mi kažete da ste to isto rekli svom detetu na diplomsku. Ne, nisam ništa rekao. Ne. Ja sam je pustio od cijelog života, samo odlučuje. Ja mislim da je ona toga svjesna. Ali mislite da je u životu bila otežavajuća ili olakšavajuća stvar to što je vaše dete i što ste se vi bavili tim poslom? Što ste u poslu aktivna i što ona treba u stvari da opravda, da istrpi neke ljude koji vas vole i neke koji vas ne vole? Lakše nekom ko dođe potpuno obrisane predbiografije, što bi rekli. Ne znam. To ne znam da vam odgovorim. Ali imate neprijatelje? Ali ima ljudi koji vas ne vole? Verovatno imam, ali nekako imam taj talenat da gledam kroz njih i ne mogu, ne vidim. Joj, super. Naučite me. Pa ne znam. Ne znam. I ovaj sad sledeći ovde, pravo? To je blizu. I za apoteke. Za apoteke. To se zove Limovac. Limovac. I ne znam koji je to bio list. Imali su rubriku paparacu. Aha. Ja nisam ni znao. Jedno je zašlo to na celoj strani, fotoreportaža. Ide pera Limovačkom prugom. Ja. On me pratio kako idemo ovde tramvajskom, obično redimo u dneg onda. Da. I onda je me pratio dok nisam došao do Šanka i tu me sliko i sa čašicom i to nisam ni znao. A to su tako ti stosovi koji se dese, nepredviđeno, ali šta ću. A ovo je skver Mire Trajlović. Jeste. Da. Gospodje, teško izborila taj prostor za pozorište, ali nikad nije prezrela to što su je ukinuli da bude upravnik atelja. Dobar dan. Dobar dan. Takođe, dobar dan. Samo da otvoriš šta je to ispalo. Ovde ćemo na brzu brzinu, jel? Svi. Na putu do atelja. Hvala. Ovo je samo jedna staničica. Kako ste preživjeli svih ovih 10 godina iza nam? Je li imate utisak da smo ostali normalni, nenormalni? Kako sebe vidite? Ne znam. U nesvest padam kad odem negde na stranu i vidim da ono jednostavno reći da ljudi žive normalno. Ne znam, a nama je ovo postalo normalno, a ovo opet je vrlo teško objasniti. Ali mislim da smo ipak mi negde se sačuvali i ostali smo čitavi. Ostali smo čitavi, zahvaljujući valjda ko zna čemu, nekom našem sastavu. Što kaže moj brat Predrag, nismo mi tako lako umešeni. Mi smo ipak malo tvršće, nekako, valjda. Ali ko zna koliko će to da traje. Pa, mislim, nije lepo što nam se to desilo. Strašno je što nam se to desilo. I nije moralo. Ja sam duboko ubeđen da je to moglo da se izbegne. Nije moralo. Ja ne znam kako, ali opet, kad sam dolazim na temu politike, politika je u tome da se spaseš, a ne u tome da srljaš u propasti, da svesno ideš stepenicu naniže. To je isto politički talent. Pa, naravno da onda i ti u tome možeš da nešto napredeš ili imaš neke, da ne kažem, koristi. Ali je grozno kad je rezultat tvog rada, odnosno onoga za što si zadužen, da bude samo neka vrsta objektivnog propadanja. E, srećom, mi subjektivno nismo baš sasvim propali, ja mislim da smo još održali nešto našeg duha. A šta primećujete na sebi kao promjena, Donda?
se trzate na buke. Ja na sebi ne primislim ništa osim starosti. Ja ne znam zbog čega, ali sam baš, kažem, imam neki optimizam, neku veru. Zato još i idem i trudim se kome god hoće da čuje, da kažem, stihove koje znam, da kažem, da odigram neke predstave u koje verujem da imaju smisla i da će obradovati ljude i da će dati želju i volju da i dalje šetkaju ovu, da. Da nemam tu neki urođeni optimizam, ne znam, ne primećujem me nikog u kome, ja samo malo ponekad tužan zbog toga svega što se desilo, a nije moralo. Ali to je ništa, to je moja emocija, ja i dalje verujem da ćemo se mi iz toga izvući, to je naša deca i oni još mlađi od naše dece, pošto moja čerka već ima podosta godina, sad bi se naljutila totalno, podosta godina, sad bi se... Ne, u najboljim godinama. U najboljim godinama, u punoj zrelosti. Prema tome, još ova deca što ih vidimo ovako, koja tek trčkaju po Beogradskom i uopšte u našem asfaltu. Ne, za njih bi trebalo. Ali ja mislim da mi imamo još dovoljno i energije, snage i ne znam, duha i čega god hoćete da im napravimo život normalnim, odnosno da ima nekog smisla, da ima da ne bude sve uzalud od danas do sutra i sa uzorima koji ne zaslužuju da budu uzori. Pominjali ste neku drugu decu koja su otišla toku naše današnje šetnje. Jesu nostalgični? Vi ste tamo u kontaktu sa svim ljudima? Ovi još nisu stigli da budu nostalgični, ali ova generacija tih mlađih koje možete sresti slučajno ovde, oni dolaze na te naše predstave, oni još uvijek i gledali su predstavu ovu, svega se seća i to, ali njihova deca, bojim se više, ne, oni već govore drugi jezik, i oni imaju ambicije prema drugoj vrsti karijere i ne verujem da će oni, bit će ona priča o prva generacija pa druga. Ova sad generacija još uvek nisu nostalgični, oni se snalaze. Neki su možda, neki će možda, i planirati kad tamo svoju decu obezbedi, možda će se vratiti da ovde još malo traju. Jer ljubav prema ovoj zemlji je velika ljubav, ali je ipak potreba da živiš prirodno od svoga rada veća, od svega ostalog i znaš tako decu ne možeš da obezbediš. To se bojim, toga se bojim, da ta deca neće imati nikakvu vrstu nostalgije, niti će, oni će možda zadržati tako kao neki nesrećni Hazari, neke stare običaje, kao naši stari su negde u nekoj zemlji tamo, slavili slavu, pa tako će možda zapaliti sveću na nekog svetog Nikolu. A ostalo, ko zna, moraju da se uklope, moraju se bore tamo. Tamo su drugčije vrste borbe za opstanak nego ovde. Nažalost. Da, tako mislim, tako osjećam. Za te koji su otišli. Pa volao bih da ih ima ovde. Volao bih, to su sve ljudi kvalifikovani. Nisu više oni koji su išli da kopaju metroje po evropskim velikim gradovima, pa da šalju pare i da školuju svoje decu ovde, nego su ovi koji su otišli sa svojom decom odavde. Jedna suštinska razlika. Za sve one koji su otišli i koji su ostali. Sad idemo pravo u ono što se zove hram Atelje 212, ali ona ide, onaj bočni bife, što obični smrtnici baš i ne vide. E, pa to ne vide, da. Ali suština je pravo druženje i suština je taj naš moja potreba da se nađemo i van probe i van predstava. I onda uvek je ovde priča kad radimo neku predstavu, ako siđemo sa probe, pa to ili za šankom ili negde u bifeu, počnemo, nastavimo o tome da pričamo, onda svi kažu, malo i zavide sa strane, ali ja kad nisam u tom, onda malo zajedno, to, obično se misli da će to biti i bude. Bude odlična predstava. Prepozna se odmah, jel? Kad se nastavi ta priča, vrlo je važno da ne odu kući, da se pokupe posle probe i doviđenja, da ne završa posao, nego kad ostanu oni koji u tome treba da učestvuju. Ali prepoznate odmah ili vas uhvati ta euforija oko projekta? Uhvati, zato što uglavnom nismo radili ništa što baš nije imalo nekog debelog razloga. Što smo, kaže, odrađivali. Ja, sad je popularan taj glagol, a sad ćemo odraditi. Da, da.
Pa to je, zato je Zoran Radmirović uveo termin izvođač glumačkih radova, jer postoji velika, veliki broj tih situacija u kojima samo koriste vaš glas ili koriste vašu dikciju, to je baš zaista izvođenje glumačkih radova koje nema nikakvog smisla, nema vaše verovanja i vaše duše, a ovo drugo je drugo. Druga priča. Sad smo u ulici Radovana III. Dobro da ja obično ulazim s ove strane. Dobro. Zbog nekog uroka. Ajde. Ovo je glavni ulaz, ja idem ovdje. Ajmo, protiv pored, uroka. Pored, kako se zove? Pored Bez... samoga šanka, da bih ušao na sam šank. Protiv malera. Dobar dan. O, Franka, zdravo. Ćao, šta to kao kiselo, zdravo. Pazi, snima se. Jesi čula film? Jednom reditelju koji je snimio taj film, pazi, snima se, zabranili su doživotno da snima. Da. Tako da je to. Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan. Čiki. Dobar dan. Gde vi sedite? Ili imate neko vaše mesto? Ne, ja ovdje stojim. Izvinite, gde sam trebala da pitam tako nešto? Ovo mesto je ovdje zatrovano. Dobro, ali... Hoćemo mi... Šta? Može. Još jednom, evo, hoćeš ti. Evo. E, tako jedan kolega, znaš, pokušao to da uradi, pa me udario, znaš, okliznuo se i razbio mi takozvani pleksus, to se zove tako. Ćemo mi stići u pozorište? Da, ali mislim, to spada u onaj domen, pravim se važan. Ne kažete da ste funkcioner. A, da, u pozorištancu, da. Da mi te začuju. Predsjednik upravnog odbora. Predsjednik upravnog odbora, da. I jako sam strog, mislim. Tako? Ali za sada mislim da ispunjavaju maksimalno sve mogu. Sve fenomenalno je to jedno pozorište. Ali ne smiju da čuju to. Nisam ja rekao. Jer ja sam jako strog i tamo, mislim, tamo držim distancu. Da ne znaju baš da ih toliko cenim i volim. Mislim, ne, to nikad ne treba pokazati. Kao i u ljubavi, baš nikad do kraja, mislim. Tako da, Ali, zaista, mislim, za sada mogu da budem ponosan. Znam neke razne političare negdašnje koji su bili u upravnim odborima mnogih sportskih društava i od toga su lepo živjeli. Ispred su ih čekala crna kola sa zagaravljenim staklima, što bi rekla jedna moja komšinica, i četvorocifrenim brojevima. Popite to piće pa da uđemo u tu vašu limuzinu. Sad vidjet ću ja tamo sa Cacom i sa Brankom. Zašto ja nemam tad... Do duše ne volim crna kola. Šta će mi crno, ali mislim, bar da... Mada volim da idem peške, lepše. Kad se ispričam, slatko mi je da od njih da odem radostan i peške. Gledala sam Kaju. Kaja je u emisiji TV Lice pokazala svoje kulinarsko umeće. Da. Pere je uspio da se izvuče od kuvanja, ali je ovde kao funkcioner, kao predsjednik upravnog odbora. Da, ovde. To mnogo dobro zvuči. Da li ste predsjedniče zadovoljni premijerom? Ali evo sam zadovoljni i srećan sam. Kad se uvijek nešto desi jako lepo, onda sam ja isto srećan. Sad sam išao da naše kolege da obiđem i oni su vidim tamo u garderobi potpuno, a i sa razlogom onako baš su. Predstavljaju se i baš ovako u pozorištancu, ne zato što smo ovde navijači, što sam ipak i imao zadovoljstvo i sreću da mogu da igram na ovoj pozornici, pa znam koja su čuda ovde u stanju da izmisle Caca i Branko,
Jer stavim, moram samo da kažem da sam srećan u stvari. Ja kad gledam nešto lepo u pozorištu, onda sam zaista srećan. Ovo zaista zaslužuje da budemo srećni. Ovo pozorište je dobar primer za priču koju smo samo malo načeli, a čini mi se da u vašem životu isto mnogo značila, a to su oni trenuci kad su deca sedela ovde, a padale bombe i bile sirene i kad je neka mala publika se drugačije osjećala. Vi ste isto igrali i pozorište su bila puna. Kako je izgledalo igrati u 5 popodne, u 4 popodne, pod sirenama i znati da činite nekim ljudima neki veliki poklon u tom? Veliki problem je bio da igrati ili ne igrati, ljudi i dan danas možda se razilaze u tom shvatanju. Ja sam u tim dilemama, čak i na nekom razgovoru, setio sam se jednog teksta iz onog garderobera Ronalda Harwooda, koga smo igrali, baš premijera je bila baš u nekim trenucima kad je pretilo jedno od tih bombardovanja. A inače komad se dešava, oni igraju Kralja Lira po Engleskoj, za vreme drugog svjetskog rata, i onda upravo sirene najave da će biti bombardovanja, predstava treba da počne, i onda taj garderober, oni ga nateraju da izađe pred publiku, i on kaže, otprilike ovako, sirene su upravo prestale, počinje vazdušni napad, ali mi ćemo igrati. Mi ćemo igrati predstavu. Oni koji žele da ostanu, neka to učine što... Oni koji žele da odu, neka to učine što tiše, a oni koji žele da ostanu, neka to učine. Hvala. Tako je to otprilike, znate da za vreme bombardovanja je bilo zadovoljstvo videti redove ispred pozorišta, ljudi su čekali, znači da je negde i tu se dokazalo da nismo sasvim uzavljeni, da smo ipak ljudima potrebni i u najtežim, a ne samo da razveseljavamo i da budemo razbibriga i razvigori, nego da smo nekad potrebni i u krajnjim situacijama onako. Zaista, to je... Eto, vidite kako, ja se osjećam danas posle ove premijere, opet mi je pozorište dokazalo i da je lepo, i da je potrebno, i da je radosno, i da mu, eto tako, da ima smisla, da ne budem sad... A to se čovjek uvek ponovo uveri kad ima priliku da pristoje ovako nekom događaju, nekom stvaranju nečeg novog. Kod redova i kod publike, vas već čeka publika koja očekuje Silviju. 5 godina ste već igra komad, a eto, smesna je. Ja sam uskočio, to mi je novo, pa se onda još uvijek malo imam tremu, ali... Pratimo vas do 2012. Niste vam da mislili da ćemo se ovde ostaviti? Vidimo se tamo, pri preslačenjima radimo. Idemo tamo. Dakle, sad je 8 sati i 15 minuta, stvarno smo vas danas namučili. Ja, pa ne. Bilo, od jutra na ovak. Bilo je i ja sam vas namučio malo. Mislim, vodio sam vas stazom slonova koja nije baš uvijek tako. Zavisi od raznih vrsta obaveza koje imam, tako da nekad je kraća, nekad je nema, nekad zaraste u korov. Ali shvatila sam da svaka staza u vašem slučaju vodi u pozorište. Pa to i to tako, time se najčešće završava. Evo sad, igram sreću i zadovoljstvo da igram u predstavu jednoj, uletao sam u predstavu koja režirala moja čerka Milica i evo sad ona tu spremna da me prestiše, jer sam u tu predstavu uletao, nisam igra na premijeri, to je bila njena diplomska predstava. Pa eto, tako uvijek moramo malo da prođemo. Ja nosim ovakve sitne papiriće, a ona ovako sa velikom... Milica, jel sluša tata? Boga mi sluša. I kako je dobio ulogu? Ona preko veze ili? Na osnovu broja cipela i obima glava. Imam slični kao i moj prethodni Srđan Miletić koji igrao ovu ulogu. Imali smo sreće da Pera tad nije radio ništa novo, pa je zapravo spasio Silviju. Pa dobro, čemu može da zahvali da nije bio u prvoj podeli? Je li ga to kosnula? Šta ta glumačka sujeta kaže kad treba da uskoči? Ne. Ja sam sa zadovoljstvom odgledao premijeru. Koliko ima godina ima? Ovo je peta godina. Peta godina, kako si igrao ovde. Tako, eto, sad još malo pa ćemo učiti u kapiću i proćemo nas dvoje da prođemo neke stvari za koje sam uveče. Kad čovjek uskače u neku ulogu u
pozorištu je večito nesiguran. Radujem se nastavku razgovora u četvrtak i večeras, kako ono, ne puno sreće, nego da Bog da slomili nogu. Da. Nima to nešto preko uroka i tako. Ne, ni kod nas se kao ni rudarima, kad se ne kaže, ništa se ne govori. Tamo se pljune i zalezi mi može. Moja tetka kad sam polazio na ispite, ona nije dala da se okrenem, pre nešto zatvori vrata, bacale vodu, čašu vode, a eto tako, ne treba ni to. Kad natučem kapu i kad pomislim na prvu rečenicu, ići će sve. Ići će sve kao pod nas. Gledat ćemo. Kolišemo da, hoćeš da te upoznam sa nekim? Hoćeš sa coffee, Anandom, hoćeš sa Brooke Shields, Znaš šta, ja bih najviše volala da poznam nekoga koga zanimaju njujorske škole, znaš? O, da organizujem jednu sedeku da ćeš se nagvaš da samo o školu. Dobro, vrlo rado, znaš, htjela bih da ovaj... Viš uvijek pušiš? Ne, samo ti pokazujem svoju snagu. Divno.